I velite, vi ste razvalili vrat. Da. Zašto? Molim? Zašto ste razvalili vrat? Ba mislim, zvali ste nas, niste zvali hitnu. Ne znam šta sam zvao. 9293994, ne znam. Da, i dali ste krivu adresu. Valjda. Pa ne znam sve. Sve može ova. Može. Dođite sa mnom. O, poštovanje, gospođo, mene trebate. Ona veli, ne, čekam da mi izbacite sina pa da kartamo. Je, super. Normalno nikad ga više nije izbacio. Daj mi, daj da odnesem ove te ljudi. Kako je mene ovo puknulo, ljudi, ljulja mi se. Samo tako. Sve je dobro, čekaj. Ma ne, Anja mi je dala te neke tablete, a ja mi persene ne pijem. A malo, a? Pazi da se ne zabuši. Ovo je akaj. A mora da je to onda. Jeste znali na kraju od čega je umrla? Ona je bila potpuno zdrava, penjala se na sljeme svaki dan. Umrla vam je od nedavnog broja trombocita u krvi, trombocitopenije. Krv se nedovoljno zgrušava. Vjerojatno ste primijetili da je imala popucale kapilare po nogama. To je strašno išlo na živce. Da, tak jedna kapilara pukla u mozgu, a šteta nije moralo. Obična analizom krvi se to utvrdi i uvelike se smanjuje mogućnost. Onda pijete jednu tabletu dnevno i to je to. Miša, dajte mi se ovdje potpišite.